Pa da, ne znam stvarno, znaš, da li su se neki moji pogledi tu kao... I to ne da ga gledam, nego da sam ja zaljubljena u Ša, možeš misliti. Nakon 5 meseci moje veze, meni se pojavio Ša sa neba da me prosvetli. Druže, ovdje ušao lik s kojim sam ja bila pogledala ga, nisam bolila me ona stvar, razumeš šta da se ne izražavam, znaš, ono. Tako da to je meni baš zasmetalo. To što ovdje ljudi iskaču, to lupa. Ja nisam kao Teodora, ja Teodoru gotim, ali ja ne mogu da dozvolim, razumeš, da ti meni ubacuješ, ne treba mi te gluposti u životu uopšte, razumeš, da trebam da dođem kući, me neko pita jesi se ložila na Ša dok si bila u vezi. Ja ne volim, ja imam te neke kodekse, ja sam sebe izjasnila kao devojku slobodnijeg nekog karaktera, duha i nemoralnu, dosta, u nekim situacijama. Znači, ja nikad nisam pričala se o nekom moralu, hvalila i uzdizala sebe, kao što se ovdje uzdižao, radile su iste stvari kao ja, ali to ne opravdava mene, pa ja to ne pominjem. Nebitno da li su gore, ja to ne pominjam, ne opravdavam sebe, ali ne možeš ti meni neke stvari da ubacuješ u usta sad jer sam ja za sebe priznala tu neke gluposti, pa ja sad kao tamo nekog gledam. Meni to, znaš, ja ću vrlo, vrlo grubo da reagujem na to i vrlo grubo ću onda da te nominujem kad sam odabranima. Mislim, koga da nominujem, ne kapiram, Uroša, znaš, da. Što bi to radila. Tako da, prosto, eto, zbog toga je samo nastao taj neki kao konflikt, ali inače njihova veza mi je super kao i... Ne znam, i od Munje Stefani mi je veze super, kapiraš? Da, ne razumem, naravno. Juče je Ša u svađi sa tobom, ako se ne varam, pozdravljao Denise Dejm, podsjeti me, Boru Santanu, Boru, Filipa da, Anđelu, Adama, jeste. Da. Dosta toga je bilo. Šta misliš, da li je to direktan udarac na tebe, Terzu, vašu vezu, iako po nekim njegovim stavovima on gotivi Terzu, je li tako? A dobro, ne, on gotivi Terzu i Terza gotivi njega. Ja sam to baš sinoć rekla, ja stvarno ne želim nijednog momenta oni da se nešto tu zakači i posveđu i zato i biram reči sa njima, znaš. Sa Mijonom onako biram reči zato što se ne smatram na istom intelektualnom nivou kao ona, pa moram da gledam kako da joj priđem, znaš. Ali prosto za Terzu smatram da se gotive i ja stvarno ne želim da se oni svađaju zbog toga. Terza nikad nije uskako kad sam se ja svađala sa Mijonom, Ša je jedini taj koji je skako, razumeš? Tako da, a Ša je uvijek priča da ne treba to nešto 2 na 1. Meni nije problem, meni može njih 10 da uskoči, ja ću isto da se raspravljam, bolim uvo. Ali problem, sad Ša kaže, jeste nešto oko tuširanja, ali on je nešto glup, neka kućna glupost je nastala. Nas dvoje smo krenuli se svađamo, da on meni i tad krenuo da pozdravlja tu neke ljudi ili ne ljudi ili tako dalje. Tako da, ne znam da li je udar ili nije, ali onda ja dođem i kažem pozdrav za Vladimira Tomovića, isto tako, brate. Čekaj, ti prva krenula da pozdravljaš, Milica? Ja prva? Ti si pozdravio Teodorinog bivšeg dečka, ja sam rekla nemoj to da radiš. Si ti i njena mama. Što te boli kura što imam s tebi? Evo, nismo nisu intelektualni nivou, odmah krećeš s uvredama, brate. A ko, šta te boli kura, šta, čija mama? Odmah krećeš s uvredama, brate. Ne premi te face debilske. Ja ću samo da kažem sve ovo što priča je obrnuto i to je to, ali ako ne da ne mi. Nisi rekla bebici i Teodori to. Izvini. Znači, on je došli rekla. Nisi ti nikom čivaj. Ja sam imala, ja ne znam što mi skačeš, brate, ja ću tebe pustiti da pričaš. Ovo je sad što mi Ana kaže, što sam ja rekla, zato što smo bebica i ja smo komentarisali Ša. On je u tom momentu rekao bebici pozdrav za, ne znam, Miljanu, Teodorinog, Apolona, ne znam šta je bilo. Ja sam se na to nadovezala sa punim pravom jer sam u razgovoru rekla tako si i meni pozdravljao Adama kad smo se svađali oko tuširanja. I onda, da, ja sam tebi na to rekla mogu ja da pozdravim Vladimira Tomovića. I onda on meni tu kao krenuo da pozdravlja tamo neke ljude. Brati, ja nemam problem, znaš, mene to ne dotiče očigledno, dotiče njega. Meni možda pozdraviš, ne znam, brate, koga god hoćeš, mene stvarno ne zanima. Ja se nadam da će ti ljudi da pozdrave njega onda, mislim. Znaš, ne razumem, ali uglavnom, nemam stvarno ništa protiv njih i njihove veze, uglavnom poenta priče, ali da ću im uzvratiti na te neke gluposti, stvarno ću im uzvratiti, mislim što da ne. A da li on udario na moju Terzinu vezu, on će reći da nije, ali to jeste onako indirektno malo udarac. Terza se ne ljuti na to, nije se ni upalio ni ništa, ali eto, vređuje mene, tako da samim tim što vređa mene, onda vređa njega, jer izbor Terzin govori o njemu, je li tako? Da, tebi, čekaj, ali ti u bilo kom trenutku, mislim, sad si rekla da nećeš da staneš između njihovog prijateljstva. A je li ti možda krivo to što Terza, recimo, ne stane na tvoju stranu kada je tvoja svađa sa Ša u pitanju? Ne, Terzi je vrlo zabranjeno. Terzi je vrlo zabranjeno da ja kad se svađam sa ženama, da on meni tu nešto staje, da mi se meša, da mi vrišti on, da mi vrišti Ša, da odu neki totalno nepotreban konflikt. Stvarno mi, znaš, ono...
Na početku je to malo bilo, znaš, ono, kajde on meni malo da se dokaže od odvora i onda valjda kad je shvatio da ja te verbalne rasprave mogu lagano onako da iznesem, što bi meni skako, znaš, meni je to smiješno kad neko... Ako neko nema te sposobnosti, meni to nije problem. Meni kažu ovdje da se pravim pametna, ali ja vidim da ja to sve iznesem kako treba, tako da stvarno mi ne smete i stalno. Ja njemu čak i zameram kad on nešto tu krene da skoči, ali maksimalno mene pušta ovdje da uživam, da se raspravljam, tako da eto, to je to. Dobro, Milice, hvala ti. Obećao sam reč Nenadu. Dobro večer, dobro večer svima. Dobro jutro, da, dobro večer. Dobro jutro, izvini, molim te, to je, pa da. Evo, nadam se da me neće prekidati. Apsolutno sve ovo što priča, naravno, da vrti na svoju vodenicu. Ja kažem uvek, naravno, sve se vidi, sve se čuje, nema laže, nema prevare. Apsolutno nikad. Samo ako može, tiše malo ljudi. Da upamtim sve što je, da vratim u glavu što je. Ajmo još malo strpljenja, samo još malo. Da, samo još malo. Apsolutna laž, niko se njoj nije petljao vezao, niti niko nju prvi nije potkačio. Da se vratimo još ranije, počela je još pre nego sam ušao da potkačenje Mionu, da spominje neke osobe iz realitija broj 3. To je činjenica. Od trenutka kad smo ušli u vezu Miona i ja, totalno je promenila ponašanje prema meni. Počela je sve više da podbada Mionu. Nikad ja nisam rekao da je ona zaljubljena u mene. Mogao bih da se igram tih fora, ali stvarno ne bih. Prvo, ispoštovanje prema Terzi. Drugo, što ja nisam ta vrsta reality učestnika. Ali odmah moram da te pitam, sad izvini. Ako kažeš nikad ne bih rekao, a zašto je onda to Miona rekla i da je ona tebe čudno gleda, da joj se ti sviđaš? Kako je ona to primetila? Na osnovu čega? Evo, to će samo Miona posle da ti odgovori, a ja ću ovo što je moje, ako nije problem. Može. Uopšte konflikt. Mislim, rasprava nije nastala zbog nas, nego se izbrecala za neko tuširanje ovde kako mi zauzimamo kupatilo, a uopšte nije bila reč o njoj, niti se aludiralo na nju. Ja sam tad sa Milenom Kačavendom imao neku raspravu, pa sam sa njom imao to. Tako da ona se sama ubacila. Što se tiče rasprave od pre neki dan, ona je sama skočila kad sam ja pričao, nisam ni uvredio Teodoru ni Bebicu do jednog trenutka dok Bebica nije nešto, ne znam, rekao vezano za Mionu, pa smo onda on i ja nastavili da se vređamo. Ona je ustala i spominjala neke opet iz realitija broj 3, na što sam ja njoj spomenuo, ono što ste vi spomenuli kao novinari i ono što se pričalo kroz kuću. Uopšte nisam imao nameru, niti imam nameru da razdvajam Terzu i Milicu. Terzu mnogo volim i tekako biram reči i tekako pazim šta ću da kažem u raspravi sa Milicom, koliko god je bezobrazna u pojedinim trenucima, nikad je ne bi uvredio na način na koji ne treba, na koji znam inače da uvredim ljude, jer Milica, pošto nije ona, kaže, na intelektualnom nivou Mioninom, ja i tekako smatram da je Miona mnogo inteligentnija od većine ukućana. Njeno ponašanje, to je pokazuje jedna divna, predivna devojka koju u bilo kakvim raspravama niti vređa, niti ima niske udarce. Ja kažem, ja nisam onaj koji prvi nekog dira, ja sam apsolutno onaj kog su svi upoznali kroz sve ove sezone, kako kroz sezone, tako i kroz medije, zbog muzike i svega. Nisam neki lik koji je pravio skandale, osim onih ovde u Zadruzi ili ti eliti. Tako da, mogli su da me upoznaju, jesam i drčan i bezobrazan, ali samo kad neko prvi napadne. Svi znaju da nisam lik koji prvi kreće, prvi napada, sve ostalo mogu da mi zamere, ali to nikako ne može niko da mi napakuje. Tako da, ona se... Ako to možemo tako da shvatimo, ona bocka nas, našu vezu, ne ja njihovu, apsolutno volim Terzu. Ono, jedan od najdržih mi ovde, stvarno ne najdrži, jedan od, kažem, ima mnogo dragih osoba ovde i stvarno sam i njemu rekao, ne bih voleo da dođemo u situaciju da se jednom posađamo, ono da ne pričamo, a vidim da sve ide ka tome i Milica koliko god da govori da ne bi želela da se mi posađamo ovim njenim ponašanjem i konstantnim podbadanjem nas, dovodi do toga, ide ka tome, ali ja stvarno ono vidim i Terzu kako se ponaša prema nama oboma, prema meni prvenstveno, pa i prema Mioni ima potpuno poštovanje kao ja prema njemu. Takođe, o Milici nemam šta loše da kažem, samo vraćam na njeno bockanje i to je to, tako da, eto, iskreno, kad ona krene, ja nastavim, tako da je to, tako će biti. Ako ona nas ne dira, apsolutno nemam razlog da diram, niti mi u interesu bilo koga da razdvojim ovde, nikad nisam u životu, pa neću ni sad. Tako da, eto, to je ono što mogu da ti kažem. Dobro.
Hvala ti, Nenade.